Tradicionalna logika, ona koju je utemeljio Aristotel, više je formalnog karaktera. To znači da ona istražuje zakonitosti na kojima počiva valjana forma našeg mišljenja bez razmatranja samog sadržaja. Kako bi to izgledalo? Recimo, ako bismo rekli da svi x su y, svi f su x i zaključimo da su svi f y, to bi bilo zaključivanje koje je valjano. Međutim, promenljive x, y i f su takve da umjesto njih možemo da stavimo bilo kakav sadržaj. Taj sadržaj može biti istinit, može biti neistinit, ali zaključivanje će biti valjano. Zašto mi logičari ne možemo da se bavimo sadržajem? Neki smatraju da treba, ali ako tako gledamo, svaki logičar bi praktično trebalo da poznaje apsolutno sve sadržaje, apsolutno svega, jer sve može da bude predmet nekakvog zaključivanja. Dakle, ja bih, recimo, morao da znam sve karakterne osobine svih ljudi koji su živeli, koji sad žive i koji će živeti. I oni mogu da budu predmet nekog zaključivanja, mogu da zaključim o nekoj osobi da ima takav i takav karakter, da li je to istina ili ne. Možda nije istina, znači ja moram to da poznajem. A da ne pričamo o svim ostalim sadržajima koji postoje. Tako da sadržaj tu nije toliko bitan, mnogo je važnije kako zaključak sledi iz premise. A sad, ako mi stavimo istinite premise, valjano zaključujemo, dobit ćemo istinit zaključak u svakom slučaju. Međutim, ima i nekih drugih kombinacija. Mi recimo možemo da zaključujemo tako da imamo premise koje su neistinite. Zaključak da je valjan, ali da je i istinit. Recimo, ako bismo rekli da su svi krokodili sisari, a da su i svi majmuni